Šok priznanje Kije Kockar. Volim ga i imam pravo da volim svog muža. Sloba zanemeo, Luna očajna. Kristina Kockar šokirala je sve ukućane kada je priznala da još voli svog zakonitog supruga Slobu Radanovića. Razgovarala sam sa stručnim licem. Ja to nisam nikada nikome priznala. Nisam mogla da priznam ni sebi. Ja sam pričala sa Zoricom i pitala sam je da li to zaista tako izgleda. Nisam željela da budem paćenica koja to osjeća. Smatram da ne bi trebala to da osjećam, ali ja više ne mogu to da krijem. I žao mi je što nisam rekla bar 5 dana pred izlazak, jer sad ne znam kako ću izdržati još 35 dana sa činjenicom da on to sada zna. Uostalom, zašto da se osjećam krivom? On je moj muž i imam pravo da ga volim. Bila je jasna Kristina. Jako je poznato da su takmičari imali žestoke rasprave za stolom kada su sastanci u pitanju. Ovoga puta su svi mirno posmatrali situaciju. A Kija je imala prostora da nastavi sa izlaganjem koje je emotivno uticalo na sve. Vama je svima bilo čudno. Ja nisam ovdje ušla kao ostavljena žena i nisam ih davila. Čudno vam je bilo što sam pričala sa njom, pa sa njim budem ovako i onako. Mi smo ovdje 5 mjeseci zajedno i iskreno baš me briga šta će ko da misli. Bilo mi je mnogo lakše kad sam to izgovorila. U svakom slučaju preboleću, nastavila je Kija. Ti znaš da to u meni neće ništa promijeniti. Ako si znala, zašto to izgovaraš sad? Pitao je Sloba. Kad sam došla, rekla sam ti da nikada neću zaplakati. Nisam mogla da izdržim. U meni su se umešala svakakva osjećanja i onda pogledam u njega. Nema ništa gore nego kad vidiš muža sa drugom u krevetu. On vrlo dobro zna da sam ja uvek pogledala u tom pravcu. I ne znam, prsla sam. Vrijeme prolazi i shvatam da svako odlazi svojim putem. Pričala sam sa milion ljudi. Nikad nikome nisam ovo rekla, odgovorila je Kija. Moje jedino objašnjenje je da si se ti zaljubila u mene opet, rekao je Sloba. Nas dvoje i tekako imamo tih milion stvari koje nas vežu i koje razdvajaju. Meni je samo drago što sam ja to rekla. Mirno ću spavati. Nisam spavala danima, mjesecima. Malo mi je neprijatno. Razmišljala sam da li to da kažem. Razočarala sam svoju majku, prijatelje svoje. I ja to znam. Ali ja više ne mogu da izdržim, rekla je Kija.